tamo negde odmah posle oslobođenja. I pošto sam ja u jednoj dosta velikoj familiji, imam sedmoro braća i sestara, uglavnom su svi bili sportisti, naravno da sam morala i ja da budem, a ne samo da budem, nego da prevaziđem njih, ove starije, pogotovo Lazara, koji je bio i reprezentativac u atletici. I tu smo se utrkivali i tako je počelo moje sportsko vreme, bavljenje raznim sportima. Znate, sem atletike, pa onda branila sam za svoju školu petu mešovitu, čuvenu. Bila sam golman muške fudbalske reprezentacije. Pa, a konto toga su me uzeli da branim i u Crvenoj zvezdi veliki rukomet. Pa sam onda igrala košarku. Ja ne znam koji sport nisam se oprobala. Zašto? Jer tako je bilo vreme. Škola, učenje i izvoli pa se bavi sportom. Ili fizički nešto radi. Ali do reprezentacije ste stigli u rukometu? Do reprezentacije sam... I tenis? Jeste, jeste. Mada sam tu u košarci, u onoj čuvenoj ekipi Crvene zvezde, bila tamo negde treći, četvrta rezerva kao juniorka u košarci kad su igrale Cica Kalušević, pa... Koja je takođe bila reprezentativka u dva sporta. Da, Cica Kalušević i ja smo jedine sportistkinje u Jugoslaviji koje smo dobili to je to zaslužno priznanje i zahvaljujući tome, eto i dan danas sam ja ostala da sve svoje znanje i iskustvo prenesem mladima. Zašto mladima? Jer ja se vrlo dobro sećam da nama niko nikada nije ništa pokazivao, nego smo mi samo pratili ko šta radi i odabirali ko kako najbolje radi, pa smo to kopirali. E, ali pošto ja sad imam dosta velikog iskustva i u jednom i u drugom sportu i uopšte u raznim edukacijama, onda sam smatrala da je moja dužnost, ne obaveza, nego dužnost da pomognem mladima. I zato sam ja jako, jako dugo sa... ajde da kažemo, decom. Ja nemam svoju decu, ali su to moje deca.